Kukavice kukaju, vitezi se bore, a deca izmišljaju, fazone i fore, ore. Zemlja nam je dole, nebo nam je gore, a šta je u sredini, fazone i fore, ore. Nek ti uši stalno zvone, slušaj fore i fazone. Dobijem samo kečeve. Kad si mi uradio? Sada ideš da vam bereš kruške umjesto da mi sedneš i da mi uradiš. Šta je, Aleksi? Što je ljud? Ma, grdi svog jedu, ne znam da mu reš domać iz matematike. Dobra fora. Jedemo kompot. F.I.F. U biblioteci Raja uči, u teatru isključi, tišina im neophodna. Svuda gde je prostor skučen, al mora biti moj uključen. U tramvaju svi su na mukama, a ja ga držim u rukama. Usred putničkog krda, ja čekam da on zazvrnda, dok tvoja okolina pati, al neko me može zvati. Žao mi je što to čujem, žao mi je što to čujem. Sanjam kako psujem i pljujem, isključujem ga pa uključujem. A noćna mora još me muči, isključi ga, isključi. Ovo je Mohandas Karamčand Gandhi, nazvan Mahatma, što na induskom znači velika duša. Bio je indijski političar i nacionalni vođa, poreklom iz bogate trgovačke porodice. Borio se protiv engleskog kolonijalizma, takozvanim pasivnim otporom, bez nasilja, štrajkovima glađu i asketizmom. Titulu Saradnik sunca zaslužio je sledećom rečenicom. Slabić ne može da oprašta, jer je opraštanje osobina jakih. Kada naučite na pamet ovu jednostavnu istinu, slabić ne može da oprašta jer je opraštanje osobina jakih, pokušajte da je primenite u stvarnosti i tako ulepšajte život. Ja sam Vuk i morate mi verovati na reč. F.I.F. Miro, danas mi se desilo nešto strašno. Što? Jedna drugarica koja mi se sviđa, rekla mi je da sam dvoličan. Jo? Pa šta je to znači? Pa ne znam, zato i tebe pitam. Šta da radim? Pa, ne obraćaj pažnju. I, no šta, ja mislim da se i ti njoj sviđaš. Ali ona je samo htjela tako malo da te pecne, da te natera da razmišljaš o njoj. Da, dvoličnost je grozna osobina. Dvoličan je onaj rimski bog Janus koji ima dva lica.
Jedno staračko okrenuto ka prošlosti, a drugo mladalačko ka budućnosti. Ali zaboravljaš da je taj isti bog Janus bog novih početaka. I njemu su posvećena sva vrata i svi prolazi. Možda će baš taj tvoj, taj njen početak biti srećan za oboje. Ti samo kreni kroz ta vrata. I šta da joj kažem, pa da ona shvati sve to? Šta da joj pokaži, da ti se sviđa i da je voliš. Veruj mi, ja sam prošla sito i rešeto, ja znam sve to. Možda bi i ja trebala da prođem kroz to sito i rešeto. Ma, Aleksa, ja to tako samo figurativno kažem. Pa nismo ni ti ni ja brašno. Pa valjda možemo da kažemo šta mislimo. Valjda smo dovoljno hrabri. Ja znam šta je sito, ne znam šta je rešeto. Pa to ti je isto ko sito, samo malo krupnije. Ali to rešeto u stvari služi da se odvoji žito od kukolja. A u prenosnom značenju, rešeto je simbol odvajanja dobra od zla. Razumeš? Ono je simbol kritičkog duha, nepristrasnog suda. Ko je od nas dvoje, mislim, od nje i mene? Žito, a ko kukolj? Ja mislim da ste vi oboje plemenito žito. A taj strah koji vas sputava, e, to je kukolj i to treba razvejati na vetru. Miro, ti nisi više srce od krompira. No. Ti si srce od prijatelja. Kako si znala tačno koja me muka muči? E pa, ja sam vrlo poslušna. Poslednji put kad si mi rekao da ne treba da se odvajam od knjige, ja sam te poslušala. A gde ti je sad ta knjiga koja se ne odvajaš? Ne vidim je. Evo tu je, ovde. Knjiga glavu čuva, šumare kvari. Fazoni fore ore. Volim fudbal najviše od svih sportova. Kaže mi da imam talenat, pa sam odlučio da budem fudbaler. I to je za ljude, kaže moj tata. Budi fudbaler, silan i žestok dasa. Lopta je tvoje čudo koje i srce izranja. Za njom juriš i samo nju sanjaš. Leti kao vetar, maštaj i čućeš sa svih zvona. Ura, bravo! Ti si naš Maradona. Ja bih stvarno voljela da sam se rodila na južnom polu. A zašto? Zato što obožavam pingvinu u onim malim crnim vragovima. A ti? Ja bih voljela bilo gde, samo ne na južnom polu i Francuskoj. A zašto ne? Zato što ne znam šta su frakovi i ne govorim francuski. Dobra ti bura. Sada ćemo rešavati jednu priču u 3D. Pokazat ću vam zagonetni predmet. Pokazat ću vam predmet koji nije deo ničega, već predmet koji se tako prodaje i koristi se samo za jednu namenu. Vaš zadatak biće da otkrijete koja je namena tog predmeta. Onaj ko se javi, ja ga prozovem i da mi tačan odgovor, dobija lopticu za hipnotisanje letećih feverica. Dakle, zamislite da ste pronašli ovaj predmet i ne znate čemu služi. Ovaj predmet nije deo ničega, ima svoju namenu. Dakle, čemu bi mogao da služi? Da li neko od vas ima ideju čemu ovaj predmet služi? Ženja? Da nije možda tucao ili tako nešto. Dobra ideja, ali nije. Fali nam onaj deo dole. Nikola? Možda da se pobiberi nešto. Odlično, znači da se nešto pobiberimo, ali to bi moralo da se otvara, pa da nešto možda da imamo rupice. Šta možda bude? Asija? Pa možda je zvečka. Zvečka? Sad ću da probam da zazvečim. Ako se čuje zvuk, Asija dobija lopticu. Ništa, nije zvečka. Kada se koristi, stoji ovako. Šta bi moglo da bude?
Dakle? Nemanja? Držač. Odlično. Da se nešto nabode na gornji deo i onda... Odlično. Držač za šta? Za voće. Za voće, ako staviš jabuku pa stoji. Odlična ideja, ali ne, držač za nešto jeste, pa možda će i pre devojčice da reše. Ženja? Mogao bi da služi možda kao držač za prstenje. Pa držač za prstenje je tačan odgovor, dakle, drži se prstenje na njemu, to je sjajna ideja i tačan odgovor. Aplauz za Ženju! I Ženja dobija lopticu. O, Karlovci, mesto moje drago. Naši dragi Karlovci poznati su u cijelom svetu po lepim građevinama. Tu je, na primjer, Bogoslovija, zatim Patrijarški dom. Patrijarški dom, da, primetio sam. Jest. I kuća porodice Štraser i Sabova kuća. A tu je i kuća porodice Matić ispred koje stojimo. Da, to je jedna od najstarijih, je li tako? Starija je čak i od 350 godina. Au. Pa znaš šta, kad sretneš tako nekog starog na ulici, moraš da mu kažeš dobar dan, da. A? Dobar dan, kuća porodice Matić. Dobar dan. Mada tako stara, ona se ipak prilagođava vremenu u kome živi. Usvojila je jednog Sremca, a to i možemo i dokazati tako što ovdje piše Sremski kutak. Dobro. A ja sam primetio tamo iznad drugih vrata da je usvojila jednog Turčina jer tamo piše dućan, a to na turskom znači prodavnica. Da, jeste. Ajmo da uđe. Ajmo. Divim se Gandiju i odmah sam napamet naučio njegovu poruku. Slabić ne može da oprašta, jer je opraštanje osobina jakih. Oprostite mi, ali naređujem vam da naučite napamet ovu rečenicu. Slabić ne može da oprašta, jer je opraštanje osobina jakih. Fazoni fore ore. Kad sam ja bio veliki, ja sam pio pivo. Stvarno, koje si pivo pio? Od pomoranđe. Pa vidi, vide, postoje razna piva, ali pivo od pomoranđe ne postoji. E, baš postoji. Zove se krokodil pivo. Nikad čula. I pije se na te, na ne. A, to da se ne napiješ, jel da? A reci mi, ko te to naučio da se pivo pije na te, na ne? Jedna Jelena iz obdaništa, ona inače sve zna, sve, sve, sve. A jel zna ta tvoja Jelena da je zabranjeno točiti pivo maloletnicima? Naj, zato isključivo pije Jelena. Andreja, izvini što te uznemiravam, da nisi primetila nešto sumnjivo u okolini? Ja ne zviram okolo i nisam primetila ništa sumnjivo. Ceo ovaj svet je potpuno nenormalan. Pa ostani onda tu sedi dok ne postane opet normalan. Taman sam pomislio da se opet vratio u fazon, on mi je ponovo pobegao. Ko to, junak tvoje nove priče? Da li ti je on pobegao? Taman sam pomislio, on je dobar do te mere da se svako veče pere. Svako veče? Da? To i baš preteruje. Jede štrudle i pije kokte i redovno secka nokte. Kuku, pa mislim, kako mu sve to nedosadi? Dobro, ajde štrudle. I ja ih volim, to nikom ne dosadi, ali kokte... A taman sam pomislio, za njega nema veće kazne nego da su česme prazne. A? Ako negde vidiš da se puši, veruj, to on riba uši. Verovatno ga svi vole i ljube čim redovno pere zube. Tačno. A može puknut cela Grčka, on nehaje da se brčka. A ko to? Kako me to pitaš? Zna se. Dobro, dobro, zna se, ali ti mi svejedno kaži. Nemoj stalno ko papagaj da ponavljaš. Zna se, zna se, zna se. Jedno nenormalno prase. Eto. Kuku. Šta si to sakrila iza leđa? To me vređa. Ništa, to je jastuk. Knjiga. Knjiga, jastuk. Pa to je on! Moj junak! Moje nenormalno prase kojeg sve vrline krasi. Ja ne mogu da verujem da si ti mog junaka stavilo ovu knjigu jastuk. Pa kakav je to način i kakva si ti to drugarica koja pomaže drugu u nevolji? Ali pogledaj ga kako je sladak u ovom malom džepiću. Vidi ga.
Ipak hvala ti što si ga stavila u knjigu, a ne u neki obor za svinje. Tam mam posla, pa na šta ti ja ličim? Dragi gledaoci, senzacionalno! Mladi geograf i geolog iz Srbije Milan Crnčević poduhvatio se da dokaže da pored severnog i južnog pola mora postojati istočni i zapadni pol, tako da sve strane sveta budu podjednako zastupljene u nauci, ali i u udžbenicima za osnovne i srednje škole. Milan je već obavio neophodna istraživanja i utvrdio da istočni i zapadni pol zaista ne postoje, ali to ne znači da ih ne treba napraviti. Milan je preduzeo neophodne mere, pribavio potrebno odobrenja i uskoro počinje sa izgradnjom istočnog i zapadnog pola. Bićemo u toku. Borka! Nevidljivi čovek se najzad pojavio, i to u Prištini, pozdravljen od nekoliko obožavalaca koji su skandirali Šoku Nevindžmen, mešajući albanski, srpski i engleski jezik zajedno. Kako doznajemo, kosovska vlada je već vanredno zasedala i donela odluku da se podigne spomenik nevidljivom Nevindžmenu odmah pored spomenika Klin na glavnom trgu. Borka se zanela tračevima iz žute štampe, dragi gledaoci. Nevidljivi se pojavio u stvari u Šidu, u razredu sa najviše slabih ocena. Nastavnici su zbunjeni odgovorima učenika koji su do juče imali sve jedinice, sada imaju sve petice. Jedan od učenika je odao tajnu. Neko mu je šaputao odgovore i govorio kako da reši zadatke iz matematike. Ko je to mogao biti, ako ne nevidljivi Dobrica, kako su ga nazvali učenici iz Šida? Borka? Meni samo ostaje da kažem da u Šidu neće biti onih padavina na ispitima kojih je bilo ranije zahvaljujući nevidljivom čoveku koji je neznano odakle i neznano kako pao direktno na planetu Zemlju i to baš u Srbiju. Da li po nekoj kazni, saznaćemo u sledećim javljanjima. Lečim tugu i apatiju, melanholiju i foliranje. Služim se tradicionalnom metodom udri brigu na veselje i modernom terapijom šijomiga đura. Uspeh nije zagarantovan dok ne uspem.
Ko ne veruje, nek ne pita. A ko veruje, nek mu je Bog u pomoći. Ko mi dođe ovde tužan, s mračnom pričom, otići će odavde još tužniji, s još mračnijom pričom. E tako će uvideti da je njegova tuga bila mačji kašalj, a da je njegova mračna priča bila konjski nokat. Tako naduvan samopouzdanjem će shvatiti da u životu od lošeg uvek postoji lošije. A meni ne preostaje ništa drugo nego da zamolim Đuru da mi sašije nekako moj trošak. Šifra, šio mi ga Đura. Fazoni fore ore. Ej, ćao. Ćao. Šta radiš? Ništa, ti? Evo, malo kuliram. Si igrala? Ne. Nismo se igrali, nego smo na tenane naučili reči velikog Gandija. Slabić ne može da oprašta, jer je opraštanje osobina jakih. Šta to čitaš? Malog princa. Lepo. Tata, nešto se danas ne osjećam dobro. Sad bi da ostanem kod kuće. Šta ti je? Gde se ne osjećaš dobro? Pa ne osjećam se dobro u školi. Dobar fazo. Đole, koliko si riba ulovio? Ih, aj, ne mogu ni da ih izbrojim. Joj, izgleda mi da ti imaš neki problem sa mačkama, aj sam u pravu. Ja znam da ću u životu biti doktorka. Samo još ne znam koja. Oko 200 njih uporno se mačuju. Ponekad noću, ali najviše po danu. I nikad ne mogu da se čuju, nikad se mačuju, nikada prestanu. Oj, Karlovci, mesto moje drago. Ne samo drago, nego i staro. Jer se u Karlovcima nalazi još živih bića starih od 150 pa čak do 220 godina. Samo je jedan kutak svemira koji sigurno možete popraviti, a to ste vi sami. Naradba, ne diraj me, namenjena je mojoj mlađi sestri koja mi je rasturila već dva prethodna robota, a ime Žabac sam mu, nažalost, dao jer želim da ga programiram da mi lovi komarce u kući. Ima jedan Filip van Pica, još ne bite lepšeg mladica. Idi beši ko riba u mreži. Kukavice kukaju, vitezi se bore, a deca izmišljaju fazone i fore, ore. Zemlja nam je dole, nebo nam je gore, a šta je u sredini, fazone i fore, ore. Nek ti uši stano zvone, slušaj fore i fazone. Yeah.
dobro.